To je Bestov VIP intervju. Dober dan na Bestu, neva sem v tvoji družbi in pa glas, ki zadane direkt v srce. Glas, ki je pel o tem, da blagor tistmu, ki te ima. Glas, ki naj je naučil, da ko žena začne ljubiti, se svet malo ustavi. Človek, ki zna romantiko zapakirati v refren, in to je Toni Cetinski. Dober dan. Dober dan, lep pozdrav. Lep pozdrav tudi tebi, kako si? Ja, gre nekako, da ide, mislim. Ok, kaj tebe najprej spomni na pomlad? Pa ništa, ljubav, sreča, romantika, cviječe, miris trave, miris mora, pecanje in to. Ti si človek 100 talentov, igraš klavir, bas kitaro, bobne, hobijev imaš ogromno, med drugim imaš tudi licenco za trenerja smučanja. Ja. Ja, tenis si igral, DJ si bil. Tenis sam igral, da, i DJ da, jesam, stvarno, ispada, ili si jako puno toga znaš, ili ne znaš ništa, pa nisi znao šta bih htio više, i onda si postao pjevač. Ampak sem pa slišala, da si bil ti enkrat lučkar, danes zelo znanemu DJ-ju Davidu Guetti. Ja. In me zanima, kako si končal na tej poziciji, kako je prišlo do tega? To niko ne zna. Mislim, ovaj moj se tako uništio, taj šta radi na lajtu, da valjda nije znao više raditi, i onda je rekao, molim te, preuzmi ti. Ja sam poznao tog momka, nažalost više nije sa nama on, ali je bio jako drag i simpatičan, ali volio ljude, volio si popit malo i tako, i onda bi malo pretjerao. Ja sam bio tu u blizini, ali mi je mahnuo, kaže, dođi, aj daj zamijeni me, idem ja malo. A otišao i nije se više vratio. I onda je došlo na red od svih tih headlinera glavnih. Još tad nije bio Geta toliko popularan, ali je bio među popularnima, i onda je došlo red na njega i ja sam radio kako sam osjetio ritam, jer to mora, znači light mora pratiti taj neki ritam, radio, i nakon toga oni si išao s pozornice i rekao, ko ste vi? Ja sam se upoznao, pa ja bih volio da ideš s nama nadalje na turneju. Ja nisam, niti ja znam ko je Geta, niti, ali sam rekao ovome menadžeru, objasnite čovjeku da ja pjevam, ja nisam na lightu, ja imam svoje termine zakazane, imam tur, ja ne mogu sad ići njemu raditi light, a kasnije Geta postao popularan, pa možda čak i ne bi pogrešio da sam rekao da. Ne bi, ne. Drugače ne rabiš povedati na glas, lahko sam meni poveš, ampak koliko David Guetta plača za lučkarja? Ne znam, nismo došli na taj nivo još razgovora. A ja? Ali on nije još bio tako popularan, ali da sam rekao da, vjerojatno bi pogodio. Toni, jaz sem ti zrihtala ene pozdrave iz Severne Koreje. Ja. In zdaj ti bom zavrtela en posnetek, te bom prosila, da pogledaš na televizijo. Ja. In me zanima, če prepoznaš to danes že punco, včasih pa deklico. Pozdravljeni poslušalci Best FM-a in Neva in Toni Cetinski. Ja ne znam, jesi ti mene sjećaš, jer zadnji put kad smo se vidjeli sam bila upola manje, ali hej, tebe ne bi mijenjala, to nije prazan stih. Ja te ne bi mijenjala za 10 najboljih, jer ništa mi ne može tebe zamijeniti. Tebe ne bi mijenjala da daju cijeli svijet. Možda sada? Želim ti puno sreće, puno zdravlja i puno uspjeha, in vsem poslušalcem lep dan, vso srečno in veliko ljubezni. Hvala lepa za povabilo. Iz Koreje. A se spomniš? Ne. A ti, veš kaj, lahko ti malo pomagam, ne? Jaz se spomnim enega trenutka, to je moj najljubši komad, ta tvoj, tebe ne bi menjal. Jaz se spomnim enega trenutka, ko se je to zgodilo dejansko v živo v Sloveniji, pa bi te prosila, če zdaj pogledaš še tole. No daj!
čekaj, gdje je to bilo? Mislim na Križanke. Križanke, tako. Jaj, kak sam star. O, to je ta cura. To je ta cura. Dobro, ajde, ja sam mislio da sam nepristojan, da se nisam sjetio. Pa ko bi to prepoznao? Pa je sad već velika, ozbiljna djevojka. Ja se ispričavam ako nisam Lina Kuduzović. Ali po glasu bi mogao. Već tad je pokazala kako lijepo pjeva. Ja. Glas je stvarno bio super i tad već. Bravo, čestitam. Lijepo ste me iznenadili. I pozdravljam ja nju i šaljem me 100 poljubaca, milion. Da, volim tako kad se dese neki spontani momenti. Dobro, nekad dođu i roditelji pa kažu moja mala super pjeva, može li ona pjeva s vama? I ja kažem naravno da može, ali ovo mi se čini da nije bilo tako, da nije niko došao reći evo ovo je moje dijete, nego da je to nešto bilo spontano. Ja mislim da si jo potegnuo iz publike. Da, tako. I to mi se često dogodi da pa imam sreće, pogodim baš nekoga ko super pjeva. Nemam pojma kako to, super. Poleg pevca si aktiven ribič. Ja, zelo aktiven. Tako, poleg tako čudovite žene, kakor jo imaš, ne loviš več rib na dveh nogah, ampak te ka plavajo. Ne, ja kažem drugčije, ribe su, dok sam bio mlađi, lovile mene, a sad ja lovim ribe. Včasih so ribe tebe, danes ti njih. Osveta. Veš, kaj me zanima, a se odpravljaš na Japonsko? Oziroma, kaj se je zgodilo z Japonsko? Ja, idem u reprezentaciju Hrvatske. A greš? Da. Ja, bravo, čestitke. Hvala. Uspio sam postići rezultat, bilo je prvih 5 u ligi koji će biti na prvih 5 mjesta, idu u reprezentaciju direktno za Japan, svjetsko prvenstvo za lov. Znači to je športski ribolov u disciplini spinning sa varalicama na lov na pastore. A to je area throw se to zove i to je jako popularno, naravno u Japanu, ali bilo je par svjetskih prvenstva i u Italiji i u Bugarskoj. Jako popularan sport zadnjih, ne znam, 10 godina. Kdo pa bi rekel, da boljš priprav ribe, ti ali tvoja žena? Ona radi bolje kad je u pečnici s krumpirima, a ja što na brzinu, kad je bijela riba u pitanju, recimo sad neki dan sam palamidu ulovio, onda nju samo odrežeš filet i sa kožicom odrežeš filet, ništa, samo staviš na tavu sa maslinovim uljem, pustiš 2 minute na jednoj strani, 2 minute na drugoj strani i to je bolje od tune. Toni, hvala, ker si prišel. Hvala vama što ste me zvali. Sem vesela, želim ti vso srečo, veliko uspehov še naprej, pa predvsem veliko zdravja in pa da se imaš izjemno dobro, no? Hvala najljepše tebi. Lep pozdrav svima.